poštovanje svima, prvo čestitam praznik. Evo otvaram sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Sednici u kojoj prisustvuje 11 članova i zamenika članova odbora, pa konstatujem da su ispunjeni svi uslovi potrebni za rad i punovažno odlučivanje. Na sednici su pozvani da prisustvuju predstavnici Ministarstva pravde i evo gospodina Vinša, ja ga onako od srca pozdravljam. Vi ste u materijalu za ovu sednicu dobili zapisnik pete sednice, kao i da na ovaj zapisnik nije bilo nikakvih pismenih, odnosno pisanih primetbi, eventualno da li ima neko primetbe na te zapisnike slučaje. Vi imate? Evo, gospodine Gavriloviću, izvolite. Prvi put imam primetbu. Ja sam to podvukao žutim ove stvari. Bilo je, generalno smatram da su raniji zapisnici stvarno bili korektni, ali su sada izostavljeni, izostavljeno da se zabeleži ono što je Đorđe Dabić, predstavnik ministarstva, rekao u jednom neprimerenom tonu i raspravi ličnog karaktera sa vašim kolegom, ja sam na to ukazao. Nije navedeno da sam ja tražio u više navrata, navedeno je samo jednom da sam tražio da kaže zašto se traži 2 godine odlaganja za primenu zakona, a onda je on, niste to naveli, da mi je rekao da će mi to objasniti ministar u plenumu. Kasnije je vrlo insinuirao na člana odbora, što mislim da je nedopustivo, jer ja nisam imao nikakav ton i nameru ličnog nekog i uznemiravanja, kako on možda to doživeo, pa mi je rekao čak i da mi iz bivše vlasti, šta mi hoćemo i tako dalje, da se meni stalno priviđaju neke stvari u tim njegovim replikama, toga uopšte ovde nema. Recimo, to je na strani 5, trebalo da stoji da piše da se meni priviđa Siniša Mali, što je potpuno za mene neverovatno. Pričali smo o ozbiljnim stvarima. Da bih ukazao na to da sam bio korektan, ja sam i pohvalio izlaganje gospodina Vinša, kada je bilo pitanje, moje pitanje prema tome kako ćemo da damo garanciju da se neće izvršiti smrtna kazna, što stoji u zapisniku, a posebno stoji da smo svi jednoglasno, znači ja vam prihvatio predlog u vezi sa međunarodnim ugovorom sa Federativnom Republikom Brazil. Smatram da bi to trebalo da se ispravi. Jer to, mislim, važno da se zna da je predsednik ministarstva ovde ipak imao jedan način izlaganja koji je bio neprimeren. Dobro, zahvaljujem. Imaš neku primedbu na zapisnik? Ukoliko nema, stavljam na glasanje. Zapisnik je pete sednice, molim vas da se izjasnite. Ako može da se... Ja se izvinjam nešto. Ne pojavljuju nam se... Ne, izvinjavam se. Ne otvrđivanje. Nešto to... Sam bih zamolio Danijelu Nestorović da se odjavi. Ja sad ovo moram da... Vratim, izvinjavam se. Kako da ovo izmenim sad? Nije, ovo sam... Kako da... X, stavili se dene razmutrano. Da. I sad, pretpostavljam prvo ovo načelo, da? Da. X, vidite? Drda? Sad pusti opet na glasanje prvo. Ma neću to, ne treba mi to sad, ko zapisnik. Ovo mi treba. Aha. Pa onda pusti tu. Molim vas da se izjasnite. Hoćete joj reći? Ne. Pa... Zaključujem glasanje. Za je bilo 9, protiv 1, uzdržanih 1. Konstatujem da je sa 9 glasova za odbor usvojio navedeni zapisnik. Ja sad u skladu sa članom 72 stav 2. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštam vas da je ova sednica sazvana u roku kraćim od roka predviđenog poslovnikom, kako bi odbor blagovremeno razmotrio predloge zakona koji su
od 17. januara u skupštinskoj proceduri, tim pre što za početak februara očekuje se sednica Narodne skupštine koja će biti razmatrani ovi zakoni. Za ovu sednicu predložen vam je sledeći dnevni red koji vam je dostavljen u sazivu. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o sudijama koje je podnela vlada u načelu. Druga, razmatranje predloga zakona o uređenju sudova koje je podnela vlada takođe u načelu. Treća tačka, razmatranje predloga zakona o javnom tužilaštu koje je podnela vlada u načelu. Četvrta tačka, razmatranje predloga zakona o Visokom savetu sudstva koje je podnela vlada u načelu. Peta tačka, razmatranje predloga zakona o Visokom savetu tužilaštva koje je podnela vlada u načelu. Šesta tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o Ustavnom sudu koje je podnela vlada u načelu. Sedma tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa za borbu protiv visokotehnološkog kriminala koje je podnela vlada u načelu. Osma tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u postupku za ratne zločine koje je podnela vlada u načelu. Deveta tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije koje je podnela vlada u načelu. Deseta tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o izgledu i upotrebi grba, zastave, himne Republike Srbije koje je podnela vlada u načelu. I jedanesta tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa koje je podnela vlada u načelu. E sad, umeđu vremenu, član odbora gospodin Miodrag Gavrilović je na osnovu člana 92 stav 2. i člana 82. poslovnika Narodne skupštine predložio da se povuče navedeni predloženi dnevni red 7. sednice odbora i da se usvoji sledeći dnevni red. Ja ću sad pročitati. Da bude prva tačka, razmatranje da se uputi zahtev Vladi Republike Srbije za dodatne informacije uz obrazloženje dostavljenih predloga zakona i celovit izveštaj sa održanih javnih rasprava za sledeće predloge zakona. Predlog zakona o sudijama, predlog zakona o uređenju sudova, predlog zakona o javnom tužilaštvu, predlog zakona o Visokom savetu sudstva, predlog zakona o Visokom savetu tužilaštva, predlog zakona o izmenama zakona o Ustavnom sudu, predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa za borbu protiv visokotehnološkog kriminala, predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u postupku za ratne zločine, predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije, predlog zakona o izmenama zakona o izgledu i upotrebi grba, zastave, himne Republike Srbije, predlog zakona o izmenama zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa i akata. To je sve pod prvom tačkom, gospodin Gavrilović želi da se takav, da to bude u dnevnom redu. Druga tačka bi bila razmatranje odluke o zakazivanju sednice odbora povodom dostavljenih predloga zakona nabrojenih u tački 1 dnevnog reda, nakon što je Vlada Republike Srbije dostavi tražene informacije iz tačke 1 dnevnog reda. I 3. Razmatranje inicijative da se Narodna skupština neposredno obrati Agenciji za sprečavanje korupcije i da zatraži mišljenje o rizicima od korupcije u predlozima 5 novih zakona u oblasti pravosuđa i mogućim načinima da se rizici otklone. Podsećam vas da je članom 92. stav 2. poslovnika između ostalog propisano da narodni poslanik može predložiti povlačenje pojedinih tačaka predloženog dnevnog reda. Takođe, članom 92. stav 7. propisano je da se o predloženim izmenama i dopunama dnevnog reda obavlja pretres u kome mogu učestvovati samo predlagač promene dnevnog reda, odnosno ovlašćeni predstavnik predlagača, predlagač akta na koji se promene odnosi, odnosno ovlašćeni predstavnik predlagača akta, ako se predlaže povlačenje predloga akata iz predloženog dnevnog reda. Učešće u pretresu o predloženim izmenama i dopunama dnevnog reda može trajati najduže 3 minuta. Tako da, gospodine Gavriloviću, ako želite reč, ja vam mogu da samo morate se javiti. Izvolite. Dragi koleginice i dragi kolege, mi smo između ostalog i dobili dopis od Transparentnost Srbija u vezi sa i ovim mojim zahtevom da se promeni dnevni red. Zašto mislim da je to važno? Mislim da je važno zato što je to ipak propisano pozitivno pravnim propisima naše države, da mi moramo da imamo izveštaje u vezi sa javnih rasprava, panela, i tako dalje. Znači, imali smo, koliko ja znam, 3 panela, Novi Sad, Kragujevac i Beograd, imali smo 4 okrugla stola, ja nemam ništa u vezi sa tim, ja sam juče čak i u vezi sa javnim slušanjem koje je bilo u maloj sali Doma Narodne skupštine, tražio, lično sam išao da tražim od generalnog sekretara da mogu da dobijem stenogram onoga što je govoreno. Zašto? Zato što nisu dobro planirane aktivnosti,
zato što se preklapale naše aktivnosti juče i sa tim javnim slušanjem, ja sam i član grupe prijateljstva sa Grčkom, bilo mi jako važno da pitam novu ambasadorku Grčke, pošto je predsednik države izjavio da i pet država Evropske unije koje ne podržavaju Kosovo kao nezavisnu državu, odnosno neće nikada glasati za to, a između ostalih to je i Grčka. Meni je bilo jako važno da vidim od novog ambasadora, pošto je najavljeno u obraćanju predsednika države, da i te države koje u Evropskoj uniji do sada nisu priznavale nezavisnost Kosova i Metohije, da one podržavaju sporazum u kome ćemo mi kao država se obavezati da ni na jedan način ne branimo Kosovo i Metohiju kao jednom posebnom međunarodnom subjektu prava da traži članstvo u Ujedinjenim nacijama. Tako da mislim da izabrati između javnog slušanja i nečega što mislim da je jako važno u razgovoru sa ambasadorom, novim ambasadorom, ponavljam, jedne zemlje, sam došao u situaciju da ne mogu budem sve vreme u maloj sali na javnom slušanju. To je samo jedan primer, a naravno nisam mogao da budem uvek ni u Novom Sadu, Kragujevcu, svim drugim mestima i svim onim mišljenjima i konsultacijama koje su postojale i mi ovde svi, kao članovi odbora, zaista nemamo sve informacije koje podrazumevaju obrazloženja, argumente, stvari koje mogu da ukažu da su važnije od nečega drugog, da bi na pravi način u jednoj sveobuhvatnoj raspravi, jer mislim da ovaj odbor ovim novim zakonima dobija poseban značaj u našem pravosudnom sistemu. To su sve razlozi zbog čega smatram da mi zaista treba kao članovi odbora da dobijemo sve te informacije. Ovo je moj apel, zaista da probamo i da poštujemo propise, a i da dobijemo mogućnost da lepo... Dobro, zahvaljujem. Gospodine Vinš, da li vi želite reći? Samo se prijavite. Izvolite. Ja sam juče na javnom slušanju istakao što se tiče mišljenja Agencije za sprečavanje korupcije na pet pravosudnih zakona, Zakon o sudijama, Zakon o uređenju sudova, Zakon o javnom tužilaštvu, Zakon o Visokom savetu sudstva i Zakon o Visokom savetu tužilaštva, ono je pribavljeno u fazi nacrta zakona i to je bio sastavni deo materijala koji je išao na vladu. Vlada je u skladu sa svojim poslovnikom usvojila nacrte zakona koji su od 17. januara postali predlozi. Istog dana su dostavljeni Narodnoj skupštini na razmatranje i odlučivanje. Što se tiče izveštaja sa javne rasprave, on je zvanično u skladu sa zaključcima koje je vlada usvojila o sprovođenju javnih rasprava o ovih pet zakona, postavljen na sajt Ministarstva pravde. Imate gde su održani okrugli stolovi u okviru sprovedene javne rasprave, koja su pitanja postavljena bila tokom održavanja tih okruglih stolova, kao i odgovori na sve komentare, primedbe, predloge i sugestije koji su pristigli tokom javne rasprave. Komentari su takođe dostupni na sajtu Ministarstva pravde. Odgovori su sadržani na više od 200 strana i to je, dakle, uobičajena faza u javnoj raspravi da po njenom završetku, u roku od 15 dana od završetka javne rasprave, bude objavljen izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi. Zahvaljujem. Ništa, stavljam na glasanje predlog kolege Miodraga Gavrilovića u vezi sa izmenom predloženog dnevnog reda sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Nisu vam dobri predlogi. Za je bilo 3, protiv 5. Konstatujem da je odbor odbio ovaj predlog. Molim članovi zamenike članova odbora da se izjasne da li imaju još neki predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda. Imate, evo, profesor dr. Jelena Jerinić, izvolite. Zahvaljujem. Moj predlog je da se kao dodatna tačka dnevnog reda, to bi bila tačka 12, ako sam
jako dobro primećujem, doda tačka razno. Dakle, u delokrugu ovog odbora su i razna pitanja koja nisu vezana za neposredno nastupajuće sednice, odnosno predloga zakona koje moramo da razmatramo zato što će se oni naći na agendi parlamenta u plenumu, nego i razna druga pitanja, pa pretpostavljam da i druge kolege imaju pitanja i predloge koje bismo mogli da razmatramo u okviru takve tačke. Hvala. Zahvaljujem. Ja se čak jednom razmišljao da zakažemo samo sednicu s tačkom razno, ali možda to bi bilo. Ništa, stavljam na glasanje ovaj predlog, pa evo, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem za 4, protiv 4, konstatujem da odbor nije prihvatio ovaj predlog. Da. Za malo. Ako nema drugih predloga, predlažem da na osnovu člana 76. poslovnika odbor na današnjoj sednici obavi zajednički, inače načelni pretres o svim tačkama predloženog dnevnog reda, nakon čega ćemo pojedinačno glasati nakon čega ćemo pojedinačno glasati o svakoj tački. Molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je sa 10 glasova za odbor prihvatio ovaj predlog. Stavljam na glasanje dnevni red 7. sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Meni ovaj miš ne radi. Ne radi miš. Ništa, zaključujem. Zaključujem glasanje. Za 9, protiv 2, konstatujem da je sa 9 glasova za odbor utvrdio dnevni red 7. sednice. Prelazimo na objedinjenu raspravu od tački 1 do 11. Reč dajem gospodinu Vladimiru Vinšu, pomoćniku ministra pravde. Gospodine Vinš, izvolite. Zahvaljujem se, uvaženi predsedniče, uvažene dame i gospodo, članovi odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Pred vama su predlozi zakona čije je donošenje predloženo radi usklađivanja sa aktom o promeni Ustava koji je potvrđen 16. januara 2022. godine na republičkom referendumu. Ja ću dati opšti osvrt na predloge zakona, ostajem naravno otvoren za odgovore na sva pojedinačna pitanja koja budete imali tokom današnje rasprave. Naime, predlozima zakona se menja način izbora sudija, predsednika sudova, javnih tužilaca i glavnih javnih tužilaca, kako će se u buduće zvati, odnosno sadašnjih javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca, imajući u vidu da se proces njihovog izbora izmešta iz Narodne skupštine. Za njihov izbor će u buduće biti nadležna tela koja su, organi koji su za to specijalizovani, to su Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva. Imajući u vidu da je do sada Narodna skupština bila nadležna za izbor sudija i zamenika javnih tužilaca koji se biraju na trogodišnji mandat i da je bila nadležna za izbor predsednika sudova i glavnih javnih tužilaca. U buduće će Narodna skupština biti jedino nadležna za izbor vrhovnog javnog tužioca koji će biti biran tropetinskom većinom glasova od ukupnog broja narodnih poslanika, a Narodna skupština će umesto svih članova Visokog saveta sudstva, odnosno sada Državnog veća tužilaca, budućeg Visokog saveta tužilaštva, birati po 4 člana iz reda istaknutih pravnika. Članovi će biti birani dvotrećinskom većinom glasova od ukupnog broja narodnih poslanika. Ukoliko ne postoji kvalifikovana dvotrećinska ili pak tropetinska većina za izbor članova jednog ili drugog saveta ili za izbor vrhovnog javnog tužioca, njih, odnosno njega, će birati petočlana komisija
koja je propisana kao mehanizam protiv blokade rada ovih organa, koju čine predsednik Narodne skupštine, predsednik Vrhovnog suda, predsednik Ustavnog suda, Vrhovni javni tužilac i Zaštitnik građana. Pored toga, u skladu sa odredbama Ustava, kada je reč o javnom tužilaštvu, ukinuto je monokratsko uređenje i u skladu sa tim sada imamo kao nosioce javno-tužilačke funkcije Vrhovnog javnog tužioca, glavne javne tužioce i javne tužioce. Takođe, u skladu sa odredbama Ustava, propisana je i kontrola hijerarhijskih ovlašćenja u okviru javno-tužilačke organizacije, imajući u vidu da se kao pravno sredstvo protiv odluka kojima se vrše hijerarhijska ovlašćenja od strane rukovodioca javnog tužilaštva propisuje kao pravno sredstvo prigovor o kome odlučuje petočlana komisija čije članove bira Visoki savet tužilaštva iz reda javnih tužilaca. Takođe, u skladu sa odredbama akta o promeni Ustava, propisano je da je sudijska funkcija i funkcija javnog tužilaštva stalna, nema dakle više izbora na trogodišnji mandat. Ovo je u najkraćem opšti osvrt na predloge zakona koji su pred vama. Kada je reč o predlozima zakona kojima se menjaju pojedini zakoni, reč je o mahom terminološkom usklađivanju sa odredbama akta o promeni Ustava ili pak usklađivanja sa odredbama Zakona o javnom tužilaštvu, Zakona o sudijama ili Zakona o uređenju sudova. Kao što sam na početku napomenuo, ostajem otvoren za sva pitanja koja budete imali. Zahvaljujem. Ja otvaram evo raspravu, pa ko želi nešto da pita, kaže, neka se javi. Gospodin Miodrag Gavrilović. Nije li samo ja da se ja. Samo izvolite. Demokratska stranka ovako kakvi jeste ovaj zakon neće podržati ovaj set zakona iz nekoliko razloga. Nismo imali sluha za ono što sam rekao vezi sa dnevnim redom, nije to samo bio dnevni red, naravno je to bila suština. Gospodine Vinš, vi ste odgovorili na način koji pokušava da zaobiđe ono što sam rekao. Vi ste naveli da na sajtu ima 220 i da ima odgovori koji se nalaze na razna pitanja, 224, da kažemo, strane postoje vezano sa tim odgovorima i to je sve okej, ali ono što je meni bitno, ja nemam to, mi možete kažete na sajtu jeste okačeno, ali na sajtu ne postoje zaključci mišljenja. Vi sada u ovom svom izlaganju niste rekli ono što je ključna stvar za razlozi zbog čega se menjaju na ovaj način ovi zakoni, odnosno šta je njihova svrha, šta je to što ćemo njima dobiti bolje. To nije pomenjeno, recimo, da li to podela vlasti, između ostalog i vladavina prava, kako se to podrazumeva po našem ustavu, ali na što u stvari ja sada hoću da ukažem. Hoću da ukažem da je ona bitna stvar koja se tiče podela vlasti ili vladavine prava kod nas ipak dobila do toga kad su u pitanju, konkretno sad uzmemo sudovi, da ta podela vlasti nije baš toliko funkcionalno podeljena koliko bi to trebalo. Primer. Mi ćemo imati situaciju, kako je predviđeno u novom zakonu, u nacrtu, da i dalje ostane mogućnost da sudije, sudovi daju svoja mišljenja, pravne savete, čak i obavezujuće za niže sudove i osjeća taj neka vrsta hijerarhije. Čak i Venecijanska komisija predložila da se to izbjegne na način da postoji određeni mehanizam, procedura žalbe i da ne postoji jedna vrsta ponovnog i naknadnog tumačenja, jer ne možemo staviti u istu ravan zakone koje donese po proceduri Narodna skupština Republike Srbije sa pravnim mišljenjem i stavovima koje daju sudovi. Onda mi postavljamo se pitanje šta je izvor prava i koliko je sad izvor prava u hijerarhiji izvora prava
poremećen ili nije. I ono što zabrinjava, mi posebno imamo primere da su donete recimo razni stavovi pravni ili na zahtjev ministarstva, pa čak i na predlog privatnog privrednog društva koje je dalo inicijativu, ili da u slučaju kada je uočena pogrešna praksa sudova, na primjer kada pojedini viši sudovi ukidajućim odlukama upućuju prvostepene sudove na primjenu vanparničnog postupka umjesto na primjenu pravila izvršnog postupka, iako postoje izričite norme zakona o izvršnom postupku, mislim da to nije dobro. Recimo, daćemo primjer član 45, stav 3, kaže da pravno shvatanje usvojeno je sednicu odeljenja obavezuje sva veća u sastavu odeljenja, a pored toga u članu 26 u poslednjem stavu se kaže da apelacioni sud održava zajedničke sednice i obaveštava Vrhovni sud o spornom pitanju značaja za rad suda u Republici Srbiji i ujednačavanju sudske prakse. Sad se pita da li tumačenje zakona treba da se prepusti u svim tim slučajevima samo sudovima i gde je tu onda zaista podela vlasti i gde se nalazi zaista taj sistem vladavine prava. To su stvari koje zaista treba da malo ozbiljnije pogledamo na njih. Sa druge strane, u načelu kritika, moram kažem ovako, ja ću sada predstavljam jednu trenutku advokatsku komoru Srbije, moje kolege advokate s kojima sam ozbiljno razgovarao o ovim stvarima. Mislim da je to primer kako nije dobro odrađeno u toj komunikaciji između ministarstva i advokatske komore. Ovo kažem ovako, advokatska komora Srbije je 11. maja 2022. godine ministru pravde uputila dopis u kojem se pre svega pozvala na ranijim sastancima koji je postignut dogovor da se u rad ovih radnih grupa uključe i predstavnici advokature. Pozvala ministra pravde da se dogovoreno ispoštuje i u sastav obrazovanih radnih grupa imenuju i predstavnici advokature, a potom je poslala pitanje. A sad ovo je suštinska stvar. Ko su advokati koji su imenovani u navedenim radnim grupama, na čiji predlog i po kojim kriterijima su isti imenovani, istakla da s obzirom da isti nisu predloženi od strane advokatske komore Srbije. Ljudi, bih da zastanem. Ako mi pravimo kao država dogovor u našem društvu, a posebno ako to rade, recimo, izvršna vlast sa određenim udruženjima i kažemo imat ćemo predstavnike tih udruženja, a onda vlast uzme i bukvalno išešira izvuče nekoga i kaže, e, ti si sada predstavnik, jer ja to tako kažem, a udruženju se ne da mogućnost da ono izabere svoje predstavnike, u suštini je to loše. Da je bilo suprotno, možda bi imali neke bolje rešenje. Možda danas ne bi tražio promenu dnevnog reda. Hoću to da vam objasnim. Mislim, to su suštinske stvari, gde mi na ovaj način dolazimo u situaciju da, kako bi to rekli, što se brzo rodi, vreme ne ispravi, ili što je brzo to i kuso, ili nismo se dobro pripremili, ili ne poštujemo ono što smo dogovorili. Dalje, na te dopise koje advokatska komora Srbije slala ministarstvu, nikada nije odgovoreno sa obrazloženjem ili bilo čim, ili rečeno ne zanimate nas. Znači, najgore je kad postoji ćutanje. I onda mi sada tražimo da postoji društveni konsenzus, razgovor u društvu u vezi sa Kosovom i Metohijom. A ne poštujemo između sebe stvari koje smo dogovorili. Kako vi mislite to da postignemo? Ako mi ne vidimo da je to sve povezano i da taj način pravimo jednu stabilnost našeg pravosudnog sistema, funkcionisanja države, poverenja jednih u drugih, sutra kada mi budemo došli na vlast, kada nasledimo vas na vlast, hoćete li biti sreći da se mi tako isto ponašamo. Možda ja to pretendujem da bude za 4 godine, koliko će trebati skupština, možda bude i pre. Ali recimo ovako, predviđeno je na osnovu pravilnika o smernicama dobre prakse za ostvarivanje učešća u javnosti i pripremi nacrta zakona i drugih propisa nekoliko formi
u kojima se razgovara o zakonu. A znate šta je sad tu interesantno? Ja sam govorio u plenumu o tome, kod sadašnje funkcionisanje sadašnje vlasti je sve nekako delimično. Dolazimo u situaciju da samo ispunjavamo formu, a nema suštine. A onda kada sudije budu donosile presude, one će suštinski uticati na život i onih koji nisu rođeni trenutno. Ako nemamo svest o tome da nam je to zaista važno i da zaista ne želimo da čujemo druge, a navešću sad za društvo recimo sudija Srbije, iz zakona o sudovima je predložilo 6 stvari da se izmeni, a samo je jedna delimično prihvaćena. Od 224 strane, na kojima sigurno ima bar 2 predloga, to je 450 nekih, da nazovemo, amandmana ili predloga da se nešto uzme. Znate koliko je prihvaćeno, a koliko je delimično prihvaćeno? 11 je prihvaćeno. Sad sam to pročitali i analizirali. A delimično prihvaćeno 16. Šta to znači delimično prihvaćeno? I mislim da se nismo upustili u taj deo razgovora koji, recimo meni kao narodnom poslaniku i masteru prava, koji sam lično zainteresovan za ovu temu, jer sam svojevremeno ozbiljno se bavio teorijom prava, zanimalo me baš kako funkcioniše država. Nisam bio u prilici da dobijem sve informacije koje su meni važne. I onda ne možemo pričati o ovako važnim zakonima kroz jedan ceo sistem, ja bih nazvao da će ovo sada biti oktroisan set pravosudnih zakona. I želim kao narodni poslanik i član ovog odbora da izbjegnemo takvu situaciju. Hvala vam. Želite da odgovorite, gospodine Vinčić? Javite se. Izvolite. Zahvaljam se. Biću kratak u odgovoru. Nije predviđeno poslovnikom Narodne skupštine da se dostavlja izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi o predlozima zakona. Javna rasprava je kao proces u donošenju zakona, kao faza u procesu donošenja zakona, propisana jedino poslovnikom o radu vlade i jedino vlada ima uređeno sprovođenje javne rasprave kada je pitanje predlaganja zakona. To nije slučaj kada se zakon predlaže od strane drugog ovlašćenog predlagača. Tako da kažem, jedino je moguće da bude dostupna na sajtu Ministarstva pravde u skladu sa odredbama poslovnika vlade. Nije dakle predviđeno po poslovniku Skupštine da mi dostavljamo uz predloge zakona, odnosno vlada da dostavlja i izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi. Što se tiče pravnih shvatanja Vrhovnog suda, oni predstavljaju način za ujednačavanje sudske prakse i obezbeđivanje jednake pravne zaštite svakog građanina pred sudom, što je i Ustavom zajemčeno pravo. Sa druge strane, Republika Srbija se i obavezala da će težiti da ujednači svoju praksu, imajući u vidu odredbe Evropske konvencije o ljudskim pravima i osnovnim slobodama, i gde zapravo i presude Evropskog suda za ljudska prava teže ka tome da Republika Srbija kroz razne mehanizme ujednači svoju sudsku praksu i da se isto presuđuje u istom pravnom i činjeničnom stanju. Kada smo imali razgovore sa predstavnicima Venecijanske komisije, između ostalog i o ovim pitanjima, to je uobičajeni način ujednačavanja sudske prakse u nekim drugim državama Evrope. Primera radi, izvestilac Venecijanske komisije iz Holandije, koji je ujedno i sudija Vrhovnog suda Holandije, rekao da takav način ujednačavanja sudske prakse postoji u njegovoj zemlji. Što se tiče ostalih primedaba vezano za uključivanje advokature u
rad radnih grupa. Predstavnici advokati jesu bili članovi radnih grupa, s tim da način obrazovanja radnih grupa je uređen kroz dva propisa, jedan zakonski, drugi podzakonski. Prvi je zakon o državnoj upravi, a drugi je pravilnik o unutrašnjem uređenju i uredba o načelima za unutrašnje uređenje i sistematizaciju radnih mesta, gde je, dakle, propisano kako se obrazuje radna grupa, i to je u suštini diskreciono pravo rukovodioca organa koji obrazuje. Ministarka pravde je imenovala u rad radnih grupa kroz rešenje o obrazovanju radnih grupa ukupno 4 advokata, imajući u vidu njihovo dosadašnje iskustvo koje bi moglo biti od značaja za rad radnih grupa. Dakle, nije postojala dužnost ministra pravde, niti ministarstva pravde, da zahteva predlaganje kandidata za članove radne grupe od strane advokatskih komora, niti od strane bilo kog drugog organa ili organizacije. Nije zahtevano ni od strane pravnih fakulteta, ni od strane Instituta za uporedno pravo da se oni pismeno izjasne o predlozima kandidata za članove radnih grupa. Odgovor na postavljena pitanja od strane advokatske komore ministarka je dala tokom prezentacije zakona. To je faza koja je prethodila fazi javne rasprave i upravo je od strane ministarke pravde to istaknuto. Takođe, ja sam juče tokom javnog slušanja koje je održano u organizaciji Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo istakao u odgovoru na pitanje koje je postavila Tanja Arsić, član Upravnog odbora Advokatske komore Srbije. Zahvaljujem. Gospodine Vujočiću, ćete samo da poučite. Profesor dr. Jelena Jerinić. Zahvaljujem. Dakle, srećemo se u sličnom sastavu nekoliko puta već u poslednjih par meseci. Tako da pretpostavljam da je gospodinu Vinšu i članovima odbora otprilike poznat stav poslaničke grupe iz koje ja dolazim. Ja bih rekla nešto ponovo o procesu pripreme ovih zakona, a onda i o samoj njihovoj sadržini. Dakle, pre mene o tome u određenoj meri govorio i kolega Gavrilović, ali ono što je suština jeste da je način na koji je čitav ovaj proces proveden predstavlja suštinski izigravanje ideje konsultovanja. Dakle, od samog početka, od načina koji se formiraju radne grupe, organizuju okrugli stolovi, objavljuje organizacija okruglih stolova, pa do samog ovog poslednjeg takozvanog izveštaja o javnoj raspravi, to je zapravo negacija svega onoga što je bila neka glavna poruka Venecijanske komisije. To je da nama nedostaje i da moramo dodatno da radimo na pravnoj, ja bih rekla, i političkoj kulturi. Poslednji primer jeste ovo objavljivanje izveštaja sa javne rasprave i odgovora na primedbe. Ja inače pomno pratim web prezentaciju Ministarstva pravde i tako sam saznala i da su prednacrti objavljeni tek nakon što su poslati Venecijanskoj komisiji, tačnije istog dana, 12. septembra, a u ovom slučaju izveštaj o javnoj raspravi i odgovori na primedbe objavljeni su 3 dana nakon što je vlada usvojila predloge zakona. Da li to nije bilo od značaja za vladu i kako su, na osnovu čega su članovi vlade odlučivali? Gospodin Vinš je zaista rekao ispravno, dakle, to objavljivanje izveštaja sa javne rasprave jeste faza u javnoj raspravi, ali javna rasprava ne traje nakon što se usvoje predloge zakona. Sve zovemo to sad zaista bajkovito izgleda. Sve što postoji od konsultativnih mehanizama je nekako sprovedeno. Dakle, pukim poštovanjem procedure i u tom smislu zaista Ministarstvo pravde zaslužuje čestitke i ja sam to i rekla i juče na javnom slušanju. U mom mišljenju to služi zapravo u svrhu ovog zaista dobro organizovanog projekta, to je da se pokaže i Savetu Evrope i Evropskoj komisiji, koji su i finansijski podržali rad radnih grupa i izradi zakona, da je ovo jedan najotvoreniji, najtransparentniji proces izrade zakona koje je Srbija ikada imala. A sad, ono što mene takođe zanima jeste zbog čega nije sprovedena javna rasprava o preostalih 6 zakona koje nam se nude.
postoje izuzeci od obaveznog sprovođenja javne rasprave, svakako, postoji u poslovniku vlade i u podzakonskim aktima koji prate zakon o planskom sistemu, to je jasno, ali mene zanima kada je i kojim aktom utvrđeno da za svaki od ovih šest zakona nije neophodna javna rasprava, jel, da se time bitno ne menja materija koja se uređuje ili da to nije u interesu javnosti, jel, da o tome sazna. S obzirom na to da na sajtu Ministarstva pravde to nisam mogla da vidim, a recimo konkretno mogla bih da postavim pitanje koje se odnosi na predlog zakona o izmenama zakona o Ustavnom sudu i to na recimo sad nedovoljno jasna mogućnost da samo vrhovni javni tužilac i glavni javni tužilac budu izabrani za sudije Ustavnog suda. Moje pitanje je šta je sa javnim tužiocima i u kakvu to promenu donosi odnosu na ranije uređenje, a da se ne radi samo, kao što je rečeno, o mahom terminološkim i usklađivanje sa ovim predlozima zakona. Takođe, ja ću pomenuti ponovo i ovo mišljenje Agencije za sprečavanje korupcije, dakle, rečeno i na javnom slušanju juče, da je traženo mišljenje, naravno nije rečeno ništa o njegovoj sadržini, ovde se ipak radi o pet veoma obimnih zakona, nemoguće da nije prepoznat baš nikakav rizik na korupciju, odnosno čak i ako je on prepoznat, sigurno su preporučene neke mere kako se one mogu prevazići i zanima me zašto u ovom tako transparentnom i tako inkluzivnom procesu u kome je sve živo objavljeno na sajtu Ministarstva pravde nije objavljeno recimo i ovo mišljenje. Vi ćete reći da poslovnik vas na to ne obavezuje, ja se sa tim slažem, ali u interesu gore pomenute pravne i političke kulture mislim da bi to bilo korisno i da bi bilo između ostalo korisno i narodnim poslanicima kada budu ovim zakonima odlučivali. Što se tiče same sadržine zakona, pokret iz koga ja dolazim je zaista od početka u ovom procesu. U toku referendumske kampanje bili smo protiv ovih izmena. U ovom odboru ima takođe dosta kolega iz drugih političkih opcija koji su zaista glasno i žustro se protivili tim promenama. Mene takođe zanima da li su i njihova mišljenja u ovom procesu uvažena na način na koji su uvažavana mišljenja organizacije civilnog društva i dela opozicije u kome ja pripadam. A što se tiče Ne davimo Beograd, naše glavne primedbe ostaju. Dakle, to su suštinski tri grupe primedaba. Jedna se odnosi na dovoljno veliki prostor za uticaj trenutne političke većine, dakle, bilo ove, bilo neke buduće, za uticaj na pravosudne savete i to s jedne strane kroz poziciju takozvanih istaknutih pravnika i s druge strane postoje određene primedbe i na izbor delova pravosudnih saveta koji će doći iz sudova i tužilaštava, a pre svega u vezi sa preteranim uticajem vrhovnog tužilaštva u tom procesu. Mi smo, kao što znate, podnosili primedbe, posebno na fazu izbora istaknutih pravnika koji će se održavati u okviru ovog odbora. U odgovorima na primedbe stoji da je naša primedba prihvaćena, ali ona suštinski nije prihvaćena, zato što postoji mehanizam koji potpuno anulira taj naš predlog za dvotrećinsku većinu u odboru. Ja mogu da kažem da ćemo podneti amandmane koji će biti opet na liniji tog predloga, a imajući u vidu i praksu nekih drugih zemalja. Druga grupa primedaba odnosi se zapravo na ograničenje autonomije pravosuđa, različite aspekte. Dakle, neki od tih aspekata i danas postoje u propisima, ali oni nisu, dakle, otklonjeni ovim reformskim predlozima. Neki su finansijski, odnosno uticaj na pravosudni budžet, da tako kažemo, neki su kadrovski, što ide, što se pre svega odnosi na uticaj Ministarstva pravde, ne samo kada je u pitanju izbor, naravno, sudija, gde Ministarstvo pravde nema direktan uticaj, ali i na izbor sudijskog osoblja u širem smislu. I takođe na uticaj na pojedinačne nosioce funkcija, na primer premeštajima, upućivanjima itd. i zabranom svakog političkog delovanja, posebno kad su u pitanju sudije. I na kraju, ono što je negde naša primedba,
a što se da ispraviti nekim narednim, naravno, projektima zakonskim, jeste da ovo nije suštinska reforma pravosuđa, jer se njom ne dira niti u organizaciju pravosuđa. Mi smo predlagali uvođenje prvostepenih upravnih sudova, apelacionog upravnog suda, takođe i porodičnih i radnih sudova, te smo primedbe upućivali još od početka procesa i razgovora sa Venecijanskom komisijom ili barem nekih posebnih odeljenja za porodične sporove, jer smatramo da je to pitanje koje je posebno važno. I takođe potrebno je zaista pozabaviti se prekomernim trajanjem sudskih postupaka. Mi imamo sada i među disciplinskim prekršajima one koji se odnose doduše na neopravdano odugovlačenje postupaka, ali zaista je potrebno definisati neke delotvornije mehanizme za smanjenje opterećenosti sudova predmetima, odnosno za smanjenje trajanja sudskih postupaka. Na kraju, samo da kažem par reči i o ovome što ste i vi komentarisali, odnosi se na nadležnost Vrhovnog suda u ujednačavanju sudske prakse, to je zaista neophodno. Ono što smo mi predložili kroz svoje primedbe, a ostaće i kao naš predlog kroz amandman, jeste da se doda da Vrhovni sud može to da čini, ali kroz svoju praksu. Dakle, ne tako što će suštinski donositi nekakav opšti pravni akt za koji nije nadležan, imajući u vidu podelu vlasti. Pomenuli ste Holandiju. Ja sticam okolnosti s obzirom na to da sam studirala u Holandiji i poznajem pravni sistem Holandije. Holandija, između ostalog, nema ustavni sud koji bi imao tu vrstu ovlašćenja, pa onda je nekako prirodno da to radi Vrhovni sud. Ali takođe, meni je jako teško da zamislim da u Holandiji, recimo, bankarski lobi može da izdejstvuje takvu vrstu stava kako je usvojio naš Vrhovni kasacioni sud. Tako da, ta vrsta poređenja sa drugim zemljama, posebno zemljama koje su daleko razvijenije od nas i imaju daleko razvijeniju i pravnu i političku kulturu, mislim da je za sada neprimereno. Zahvaljujem. Hvala. Gospodine, vi želite da odgovorite? Prijavite se samo. Izvolite. Zahvaljujem se. Što se tiče zakona kojima se menjaju pojedini zakoni, da, Odbor za pravni sistem i državne organe Vlade Srbije je doneo zaključak da nije potrebno sprovoditi javnu raspravu o tih šest predloga zakona, imajući u vidu da je javna rasprava o rešenjima koje su sadržane u tim zakonima sprovedena u okviru javne rasprave ovih pet pravosudnih zakona koji se kao novi donose. Tako da je iz tog razloga, kažem, reč je o terminološkom usklađivanju sa odredbama Ustava ili pak usklađivanju pojedinih odredaba sa odredbama ovih pet zakona. Što se tiče zakona o Ustavnom sudu, u pitanju je nosilac javno-tužilačke funkcije kao izabrani sudija Ustavnog suda, to je i u članu 2 kojim se menja član 21 zakon o Ustavnom sudu predviđeno, ali zapravo njemu prestaje funkcija glavnog javnog tužioca ili vrhovnog javnog tužioca, jer ne može više da rukovodi javnim tužilaštvom, ali mu miruje funkcija javnog tužilaštva koju nastavlja da vrši po isteku mandata sudije Ustavnog suda. Što se tiče nadležnosti Vrhovnog suda da kroz pravna shvatanja ujednačuje sudsku praksu, ne mislim da je tu bankarski lobi. Po pravilu, Vrhovni sud, kada je reč o parničnom postupku, najčešće, koliko je meni poznato, ujednačuje sudsku praksu kroz zahtev za rešavanje spornog pravnog pitanja koji podnese prvostepeni sud u skladu sa odredbama članova od 180 do 185 zakona o parničnom postupku. Tako da je zapravo prvostepeni sud taj koji inicira u takozvanim repetitivnim ili tipskim predmetima koji su masovni da se zauzme pravni stav kako bi se ujednačila sudska praksa i kako bi zapravo od strane najviše sudske instance dobili jasnu uput šta je zapravo pravni stav i da li kako bi Vrhovni sud odlučivao sutra ako bude podneto vanredno pravno sredstvo protiv takve odluke. To bi mu najkraće. To je to. Pa li idemo sad po redu sledu?
gospodin Komlenski Đorđe. Zahvaljujem, predsedniče. Trudit ću se da u svojoj diskusiji obuhvatim samo ono što je najbitnije. Obzirom da sam ja bio jedan od onih koji su bili apsolutno protiv ovakvih ustavnih promjena i glasao protiv toga i u Skupštini i na referendumu, naravno ostao u manjini, rezultati su pokazali što su pokazali. Jeste možda deo razloga za ovakav odnos prema nekim od postojećih zakona, ali mora se napraviti i određena distanca koju ja pokušavam da uradim, jer jednostavno usvajanje ovih zakona je sad nešto što je obaveza koja proističe iz akta koji je usvojen. Tako da većina je rekla svoje, a ja danas želim da kažem nekoliko stvari koje ovde stoje. Bez namere da polemišem o tome, mislim da su potpuno jasna određenja zakonska u svakom obliku koja daju ovlašćenja ministru na koji način će formirati radne grupe i tela koje rade na izradi zakona. Ja potpuno razumem želje nevladinog sektora da počne on da odlučuje umesto izabranih ili imenovanih organa, ali to još uvek u Srbiji srećom nije moguće, da pokušavaju da vrše pritiske, koliko ti pritisci daju rezultata, više ili manje, negde se daju primetiti. Čini mi se da ih ovde nešto posebno i nije bilo, ali nisam ni ja, iskreno rečeno, zadovoljan sastavom radne grupe, ali to je moj izbor. Mogla je ministarka se opredeliti da niko van oni koji rade u ministarstvu ne bude član te radne grupe i to je njeno pravo. Mi ovde danas možemo da govorimo o kvalitetu nacrta ovog zakona koji se nalazi pred nama. Iz tog razloga ću se fokusirati na nekoliko stvari. Kada je u pitanju zakon o sudijama, moram da kažem sledeću stvar, da zaista je izgleda možda sad i posledica tog neadekvatnog sastava možda radnih grupa, to da niko nije razmatrao ono što je bila ranija inicijativa, a to je da se izjednače statusi sudija koji sude u prekršajnim sudovima sa statusom sudija osnovnih sudova i sudija koji sude u prekršajnim apelacionim sudovima sa statusom sudija koji sude u apelacionim sudovima. Ponovo smo ostavili jednu razliku koja je jasno izražena u njihovom materijalnom statusu, gde su koeficijenti takvi kakvi jesu predloženi, naravno bit će predlog amandmanski s moje strane, da li će još neko drugi reagovati, ja mislim da je to apsolutno nedopustivo. Mnogo se o tome govorilo u prethodnom sazivu i onom prethodnom sazivu pre prethodnog, tako da ne bih trošio vreme oko toga. Ne razumem zašto je sačuvana i jedna tekovina dosovskog režima, koja je posledica ucene Nate Mesarević, ako se ja dobro sećam, a to je da posebno u odnosu na sve ostale predsednike sudova u koeficijentima za zarade bude izdvojen i predsednik Vrhovnog kasacionog suda. To, koliko mene pamćenje služi, je bio ustupak da bi gospođa Nata Mesarević prihvatila da sudi u postupku kojem je sudila i da postane predsednik Vrhovnog kasacionog suda. Možda nekim pukim slučajem i grešim, ali mislim da ne grešim. Prema tome, to je ono što je trebalo ukloniti, jer ne postoje razlozi za to. Predsednik svakog suda je starešina organa u kom jeste, nije posebna institucija, nema taj obim posebnih ovlašćenja, ingerencija da bi na ovakav način bio klasifikovan. Na tome i to će biti u sklopu mojih amandmanskih predloga, o tom potom. I iskreno rečeno, bez obzira na nekakvo opravdanje kada su u pitanju uvećanje koeficijenata predsednika sudova koji su zadržani slično prethodnom sistemu osim za predsednika Vrhovnog kasacionog suda, kako piše u tom članu,
U zavisnosti od veličine suda uvećava se i procentualno ta naknada zarade ili plata, nazovite kako god hoćete, predsedniku suda. Mislim da to nije dobro. Mogu da razumem da su u administrativno-tehničkom delu obaveze predsednika suda u velikom sudu daleko veće od onog gde je broj sudija 7, 10, 12 ili tako dalje, ali nemojmo da zaboravimo da predsednici sudova u tim manjim sudovima, pored tih administrativno-tehničkih upravnih poslova, i sude. A tome mislim da je to još jedna od razlika koja nije trebala da ostane u ovom zakonu, ali prvenstveno ono što mislim da je nedopustivo da ostane ova odrednica da, ako se ne varam, koeficijenat zarade sudija prekršajnih sudova bude 2,5, a sudija osnovnih sudova 3 i da ista takva razlika od 0,5 koeficijenta postoji između sudija prekršajnog apelacionog i sudija apelacionog suda i oni koji su u rangu tog suda. To je što se tiče zakona o sudijama, tu još stvari koje će biti amandmanski, kako se to popularno kaže, napadnute s moje strane, ali o tom potom vidjet ćemo. Što se tiče tužilaštva, ja moram da upozorim ponovo na jednu stvar koju sam upozoravao tokom rasprave koja se ticala pre usvajanja ustava, amandmana na ustav, a to je da davanje ovlašćenja javnim tužiocima, kako će se zvati kada ovaj zakon bude usvojen, davanje ovlašćenja koja nisu dobili i koja nisu verifikovana kroz postupak izbora javnog tužioca niti po prethodnim pravilima, a neće biti verifikovana ni po novim pravilima, govorim na ovakav način da bi me razumeli i obični građani, znači neće proći proceduru izbora za javnog tužioca, a napuštanje hijerarhijskog postupanja u javnom tužilaštvu ozbiljno dovodi u sumnju da li će oni imati pravo, jesu li ga dobili, da mogu da imaju ovlašćenja kakva su, da bismo razlučili, na današnji dan imaju javni tužioci, za razliku od onoga zašto su birani, a to je da budu zamenici javnog tužioca. Ja ovakvu dilemu nisam imao kod sudija. Sudije su i u prethodnom proceduri izabrane da postupaju, da sude, da donose presude, ali kod tužilaštva situacija nije takva. Prema tome, apsolutno sam i takođe ću amandmanski tražiti da se to ispravi, naravno vidjet ćemo gde ćemo sve u tome stići, da se hijerarhijski odnos u tužilaštvima, bez obzira na ovu promenu imena koja je učinjena i ustavu, koja će se učiniti verovatno i ovim zakonom, u stvari mora se učiniti ovim zakonom, njihova ovlašćenja budu onakva kakva i slede. Još nešto što bi trebalo da bude predmet ozbiljnog razmatranja jeste nedostatak određenih prelaznih i završnih odredbi kada je u pitanju zakon o tužilaštvu, koje treba da spreče da dođe do određene paralize i kolapsa u radu javnog tužilaštva. Mi ovog trenutka imamo ogroman broj tužilaca koji su iz nižih tužilaštava upućeni na rad u viša tužilaštva i rade, i jako dobro rade uglavnom. Njihov status nije verifikovan da su umeđu vremenu izabrani za zamenike ili tužioce u tim tužilaštvima, a zbog nečinjenja državnog veća tužilaca, ta radna mesta, tako da ih nazovem, nisu ni popunjene na odgovarajući način. Trenutno dejstvo ovog zakona, stupanjem na snagu 8. dana, će dovesti do toga da mi u određenom trenutku najvažnija tužilaštva ostanu bez odgovarajućeg broja ljudi koji je tu. Priča o tome kako se predviđa ovim zakonom da se, recimo, u više tužilaštvo
mogu iz višeg tužilaštva, iznad njega po hijerarhiji, znači apelacijnog ili drugog višeg tužilaštva povući ljudi da rade, je nešto što je nemoguća misija da se sprovede obzirom na broj tužilaca koji bi bio na raspolaganju, jer su ta druga viša tužilaštva kapacitativno daleko manje, odnosno recimo ono kakav problem u Beogradu možemo da imamo, gde se najveći broj vrlo škakljivih i ozbiljnih predmeta vodi i gde će se voditi i mora nastaviti da se vodi i ne može da čeka da se obrazuje Visoki savet tužilaštva i da on sprovede izbornu proceduru i tako dalje i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Prema tome, da li ovo amandmanski rešiti ili prelaznim i završnim odredbama koje bi stvorile određeni vremenski prostor u kojem bi se ovaj deo mogao na odgovarajući način regulisati, znači izborom javnih tužilaca i glavnog tužioca i čega god u tim tužilaštvima gde je problem, treba zadržati institut mogućnosti upućivanja i iz nižeg tužilaštva u više tužilaštvo. Prema tome, stvar odluke neka bude da li je to kroz amandman pa da to ostane kao trajna kategorija limitirana na vrlo fiksno vreme ili kroz prelazne i završne odredbe omogućiti da ovo se da ovo može da nastavi da funkcioniše, što neće ugroziti ništa od legalnosti i legitimnosti rada tih institucija za neki period od godinu, dve ili tri, koliko je nužno. Hvala lepo. Hvala vama, gospodine Vinš, izvolite. Zahvaljujem se. Poštovani gospodine Komlenski, što se tiče izjednačavanja plata sudija prekršajnih sudova sa sudijama osnovnih sudova i sudija prekršajnog apelacijonog suda sa sudijama sudova republičkog ranga, želja Ministarstva pravde je postojala. Znate i sami da u prošlom sazivu je postalo pozitivno mišljenje vlade, međutim, imajući u vidu ekonomsku situaciju i energetsku krizu i da se velika sredstva iz budžeta izdvajaju za to, u ovom trenutku to nije moguće, to je istakla i ministarka pravde, kada je taj predlog potekao i usmeno tokom okruglih stolova, a i u pisanoj formi od strane Udruženja sudija prekršajnih sudova, da u ovom trenutku Republika Srbija to ne može da propiše u zakonu, ali da će u neko dogledno vreme u narednom periodu se te plate izjednačiti i da se teži ka tome da se generalno plate i sudija i nosilaca javno-tužilačke funkcije povećaju u cilju obezbeđivanja njihove materijalne nezavisnosti, odnosno materijalne samostalnosti kada je reč o nosiocima javno-tužilačke funkcije. Tako da, celo državno rukovodstvo je upoznato s tim i postoji zaista spremnost, ali u ovom trenutku, imajući u vidu ekonomsku energetsku krizu, to ne možemo zaista da propišemo. To je izričito spomenuto više puta od strane ministarke pravde i gospodin Goran Božić, predsednik tog udruženja i ostali članovi tog udruženja koji su učestvovali u javnoj raspravi, su imali puno razumevanje za takav stav. Što se tiče javnog tužilaštva, hijerarhijsko uređenje javnog tužilaštva postoji i dalje. Postoji samo drugačija kontrola, ali je monokratsko uređenje to koje je ukinuto. U skladu sa odredbama Ustavnog zakona, oni zapravo postaju javni tužioci i u skladu sa tim su i prelazne i završne odredbe Zakona o javnom tužilaštvu. Što se tiče privremenog upućivanja javnih tužilaca iz javnog tužilaštva niže instance u javno tužilaštvo više instance, u više razgovora koje smo imali sa Venecijanskom komisijom, istaknuto je da strukturni problemi u javnom tužilaštvu moraju biti rešeni raspisivanjem javnog konkursa i izborom nosilaca javno-tužilačke funkcije na javnim konkursima. Bilo da je u pitanju vršilac funkcije glavnog ili vrhovnog javnog tužioca, bilo da je u pitanju javni tužilac. Dakle, raspisivanje javnog konkursa i izbor na stalnu funkciju je, po mišljenju Venecijanske komisije, jedini način da se reše strukturni problemi u pravosuđu. Privremenim upućivanjem iz tužilaštva niže, javnog tužioca iz tužilaštva niže instance u javno tužilaštvo više instance, dolazi praktično do zaobilaska javnog konkursa u određenom vremenskom periodu. Privremeno upućivanja, svedoci smo toga, u nekim slučajima traju i 12 godina, što je, složit ćete se, i trećina radnog veka pojedinog nosioca javno-tužilačke funkcije. Tako da to privremeno stanje u kom javni tužilac može u svakom trenutku da ne bude više
privremeno upućen u javno tužilaštvo više instance, stvara veliku nesigurnost za sve nosioce javno tužilačke funkcije i to pitanje bi trebalo na sistemski način da se uredi kroz raspisivanje javnog konkursa i izbor na javnom konkursu, a s druge strane, ako bi se takvo rešenje zadržalo i u nekom dužem vremenskom periodu postavlja se pitanje da li se time prejudicira i potencijalni ishod javnog konkursa, imajući u vidu da svi ti privremeno upućeni javni tužioci i javno tužilaštvo više instance mogu da konkurišu na javnom konkursu i da li bi onda oni u tom slučaju imali primat u odnosu na ostale kandidate koji podnesu prijavu na javnom konkursu. Gospodine Vinš, samo ako možete evo, prosto odgovoriti, izvinite, gospodine Komlenski, daću mi reč, koliko sam video, rok je godinu dana, mislim. Ja bih vas zamolio da razmislite to da se podigne makar na dve godine, jer teoretske šanse nema da se izabere za godinu. I sami ste svesni toga da je to rok izuzetno mali i jasno vam je svima, posebno neće izabrati novi taj saziv Visokog saveta tužilaštva, zato što dok mi zaberemo te istaknute pravnike, znači, znate sami koliko će to proteći, dve trećine glasova mora za istaknute pravnike se dobije tu skupštini, šanse nema da se dogodi. Tako da, ja samo govorim šta je realno i šta je pragmatično i ja vas molim da razmislite makar na dve godine podignete taj rok, jer zaista ćemo doći u ozbiljan problem sa radom samih tužilaštava, ali ok, kako god. Samo da preciziram, zakon počinje da se primenjuje od dana konstituisanja Visokog saveta tužilaštva, do tada će važiti zakon koji trenutno važi, s tim da smo mi preventivno propisali i rokove u kom su i Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva dužni da raspišu konkurs za popunu javnotužilačkog mesta. U članu 86 zakona o javnotužilaštvu je taj rok propisan i upravo imajući u vidu da je potrebno da što je moguće pre, bude raspisan javni konkurs da se popuni to mesto, da privremeno do okončanja javnog konkursa bude privremenog upućivanja, ali da se kroz ovu odredbu omogući efikasan rad suda ili javnog tužilaštva. Ja, priznam, izražavam skepticizam da će to tako moći da se brzo izabere, ali mi smo učinili sve što je do nas. Gospodine Komlenski, izvolite. Zahvaljujem. Pa ja bih samo još jedan put, iako sam to mnogo puta činio, obrazlažući ranije predlog tog zakona koji smo krenuli pa zastali, da sudije prekršajnih sudova u svom postupanju kroz naplaćene kazne svoje zarade, troškove rada za razliku od svih drugih sudova daleko te sume koje su naplaćene kroz njihov adekvatan odgovarajući efikasan rad prevazilaze troškove razlike koje kada je zarada u pitanju. Prema tome, moglo je da se nađe i rešenje da se i ti koeficijenti urede, pa da se odloži neka njihova primjena na godinu dana ili dve godine, a ne da čekamo neku sledeću priliku kada će se i šta desiti da ovakav zakon može ponovo da dođe na dnevni red. To je jedno. Drugo, iskreno rečeno, potrudit ću se da budem pristojan kad je u pitanju Venecijanska komisija. U svo dužno poštovanje vašeg odnosa prema Venecijanskoj komisiji, ja ću se truditi i imam odnos prema Venecijanskoj komisiji njihovim stavovima i njihovim preporukama onakvim kakav odnos prema njima imaju sve druge države osim država iz Balkanskog regiona. Ako uzmete statistiku usvojenih preporuka koje Venecijanska komisija deli zemljama Evropske unije, iz koje su najveći deo i članovi te Venecijanske komisije, gde imamo situacije da zemlje, ako se ne varam čak i zemlje u kojoj je uvažena koleginica studirala, uopšte ne žele ni da konstatuju preporuke Venecijanske komisije, prema tome, ja u toj Venecijanskoj komisiji od onoga što sam gledao po biografijama, najjaču biografiju i utemeljenju tome ima predstavnik Srbije, gospodin Vladan Petrov, prema tome sve ono ostalo za mene je diskutabilno. Možda se neko ne složi s tim i neka ne shvatam i ne razumem. Ne zanima me šta misli Venecijanska komisija. Venecijanska komisija ne živi u Srbiji. Lepo je što imaju preporuke, lepo što imaju mišljenje, potpuno se slažem sa tim, mislim da je to iz moje diskusije izašlo, da to treba trajno rešiti, a ne na privremeni način,
ali se apsolutno slažem s kolegom Đukanovićem koji je ovde, jako mi je drago zbog toga, potvrdio da ne grešim u svojoj proceni, jer ja sam ipak pre 6-7 godina izašao iz advokature, on je još uvek u advokaturi i mnogo bolji pregled svega toga ima. Mislim da ni te dve godine na koje on pokušava da ajde tako da kažem, izmoli i ubedi vas da je bar za toliko potrebno. Ne, 3 godine su minimum. Limitirajte vi to. Čim se završe konkursi, neka prestanu ugovori i rešenja onih koji su upućeni, ali nemojte da dođemo u situaciju da nama tužilaštvo u trenucima kada vodimo ovakvu bitku protiv organizovanog kriminala i svega ovoga, upravo u tim tužilaštvima dođe u problem i da ne može da nastavi da funkcioniše kako treba. Hvala, neću se javljati više, izvinite. Ukoliko nema prijavljenih, ja se izvinjam samo. Gospodine Gavrilović, hoćete... Ja sam i... Repliku ne možete, možete samo da imate ponovo reč ako hoćete, pošto niste se javili na vreme za repliku. Jedno ponovo reč ako hoćete da uzmete. Dobro, Pa dosta toga da se kaže, ali prosto... Pa imaćete plenum, mislim. Ne, ja vam plenum govorim na amandmanima po 2 minuta, tako da smo potpuno uskraćeni. Biće još jedna sednica svakako po pitanju amandmana, tako da... Svejedno, ali ovde uopšte nemamo mogućnost da govorimo na veliki broj... Evo ja ću, znači, uzimam na sebe rizik da prekršim poslovnik i daću reč, izvolite. Ne, slobodno, znači, ako javite se, slobodno. Ne želimo nikog da uskriti. Ne znam, kolega Komlenski, da li ste, kad ste pomenuli, malo me to onako sad, volio bih o tome da raspravimo, kad ste pomenuli, nevladine organizacije žele da imaju uticaj. Da li ste mislili na advokatsko udruženje? Pa samo je to pomenuto, a da nije... U tom slučaju se izvinjavam se. Gospodine Vinš, ja razumem vašu ulogu da vi opravdate sve ono što ste vi radili poslednjih meseci, bili ste lično puno angažovani na tome, verovatno i imate i noći koje su neprospavane, sve to trebalo pripremiti u jednom sprint maratonskom periodu koji je za vama, ali ajde sad ovako ozbiljno da razmotrimo sve te stvari. Koliko ste vi imali informacija pred sobom, a koliko mi imamo kao članovi odbora? Da li sam ja kao član odbora trebao da trčim od jednog do drugog da uzimam informacije? Napominjem sledeću stvar, juče u vezi sa slušanjem, to je samo primer jedan. Otišao sam kod generalnog sekretara da tražim zapisnik, odnosno svejedno bilo šta da mogu da dobijem, on je rekao mi to ne radimo, pitaju odbor, onda pitam odbor, odbor kaže pita generalnog sekretara i na kraju dobijem informaciju, to i neće biti moguće da do 9 sata ujutru dobijete. E sad zamislite kad se to dešava u Narodnoj skupštini, kojom brzinom se sve radi i uvek prođu neke stvari. Znate onu izreku da se u detaljima krije đavo, jel? Ne mogu da kažem da je sve ovo dobro, znači prosto i ja želim da imam sređenu državu. I moja politička grupacija želi da ima sređenu državu. I trudimo se da napravimo nešto bolje nego što je bilo juče. I ovo su sve naši napori da to uradimo. Ja sad nisam došao da kritikujem i kažem sve što ste radili loše. Ja znam koliko je to teško. I znam koliko se stvari dešavalo, ali je to potpuno transparentno. Evo recimo, daću vam još drugi primjer. Kada su bili ti panel diskusije, rečeno je da će biti u Kragujevcu ili u Beogradu. Gde i vreme, nemamo pojma. Mi ne znamo gde će biti, u kom objektu, u kojoj ulici i kad. Ali znamo da će biti u Beogradu. Tog i tog datuma. Pa se vi snalazite. Pa onda ličnim kontaktima hoće li neko da mi kaže. To je čista korupcija. Korupcija nije samo u vezi sa novcem. Pričamo o korupciji u vezi sa informacijama. Mislim, morate biti svesni toga da smo mi bili izloženi takvu vrstu odnosa prema nama. I sada očekujete da mi u 10 minuta vama
kažemo sve što treba i da razgovaramo argumentovano o svemu. Pa čak kad su javna slušanja, i teško je slušati nekog 10 sati, to traje 2-3 sata, pa je nešto i ograničeno, traje samo 3 sata. To ograničavanje je problem. A sa druge strane, rekli ste da ima pravo i da nije obavezno ministarstvo da uzme advokata svoje. Tako ste rekli. Ali evo šta kaže Zakon o državnoj upravi, koji je donet i 2014. i 2018. Ministarstva i posebne organizacije tokom pripreme nacrta zakona sprovode konsultacije sa svim relevantnim subjektima. Pa vi možete, znači, da se dogovorite nešto sa advokatskom komorom, pa kažete, vi ćete dati svoje predstavnike, a onda posle kažete, nema veze, mi ćemo da ih zaberemo. Kakva je onda svrha? Razumete, to je primjer. Mi razgovaramo, ok, imali smo kao neki sa tim relevantnim subjektom, da uzmemo da je to advokatska komora, razgovor, ali ćemo onda mi da uradimo kako mi hoćemo. To nije smisao. Gubi smisao. I se kaže dalje, uključujući druge državne organe, relevantna udruženja, stručnu javnost, kao i druge zainteresovane strane itd. Gde su izdvojena mišljenja? To je bitno. Mi u našem poslovniku imamo obavezu da izvestilac sa našeg odbora, kada je u plenumu, kaže ono što smo mi odlučili, a pored toga kaže i izdvojeno mišljenje. Ako se pozivate na poslovnik, gde su neke izdvojena mišljenja, mogu da budu relevantne za nas. To sam htio da kažem. Ali ovo je samo, da kažemo, vrh jednog brega pitanja i pitanja i pitanja, koje na kraju procesa, kada ovako postavljamo i kažemo sami temelji procesa, način rada, smatramo da nije dobar, kako je onda u celom procesu dolazilo do raznih vrsta, da kažemo, evo, u blažem obliku protrka i jednog brzog rešavanja bez ozbiljnog suštinskog ulaženja u probleme. I koleginica Jelena Jerenić je rekla upravo, vi ste napisali, što sam ja i našao, evo su neki moji zabeležbe veze sa tim, vi ste napisali na sajtu da njihov predlog prihvaća. Ja sam to proverio, suštinski zaista nije. Zašto piše da je prihvaćen? Znate, mislim, ako se pozabavite nečim i kažete, da, uvažavam vaše mišljenje, vi ste u pravu, ali opet ću ja da uradim kako ja hoću i onda kažem, prihvatio sam vaše mišljenje. Znate, mislim, a pričamo o setu pravosudnih zakona. Hvala vam, gospodine Đukanoviću, zaista cenim što ste mi dali dodatno vreme. Gospodine Vinš, izvolite. Biću zaista kratak. Pretpostavljam ste citirali član 77 Zakona o državnoj upravi. Ministarstvo jeste sprovelo konsultativni proces sa svim relevantnim subjektima, strukovnim udruženjima, sudijama najviših sudskih instanci, javnim tužilaštvima, predstavnicima javnih tužilaštva iz najviših javnih tužilaštava, sa advokaturom takođe, ali to su konsultacije vezano za konkretna zakonska rešenja u kom pravcu treba da bude nešto propisano zakonima. Što se tiče sastava radne grupe, kažem, diskreciono je pravo ministarke pravde da advokate, kako ona smatra da će najbolje predstavljati advokaturu i doprineti radu radne grupe, imenuje u sastav iste. Što se tiče toga da niste kroz materijal koji vam je dostavljen od strane vlade dobili sve relevantne informacije, sve što je propisano poslovnikom vlade je dostavila, sve informacije koje su poslovnikom vlade propisane da treba Ministarstvo pravde da objavi, to je da učini dostupnim javnosti, su učinjene dostupnim javnosti. Prosto su propisi takvi da nešto radi, javno objavljuje Ministarstvo pravde, nešto je javnosti dostupno u skladu sa procedurama Skupštine. Dakle, nisam ja to pisao, niste ni vi, tako je pravilo unazad godinama. Dobro, ako je to to, ništa. Pošto više nema prijavljenih za reč, zaključujem raspravu i prelazimo na odlučivanje. Ja ću samo još jedno zamoliti da razmislite o produženju ovog roka, jer iskreno, jako sam skeptičan. Prva tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o sudijama koje je podnela vlada u načelu i molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za,
Odbor prihvatio navedeni predlog. Druga tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o uređenju sudova koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za. Odbor prihvatio je predlog. Treća tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o javnom tužilaštvu koje je podnela vlada na čelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za. Odbor prihvatio navedeni predlog. Četvrta tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o Visokom savetu sudstva koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da sa 9 glasova za odbor prihvati navedeni predlog. Peta tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o Visokom savetu tužilaštva koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za odbor prihvatio navedeni predlog. Šesta tačka. Stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama zakona o Ustavnom sudu koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da se 9 glasova za odbor prihvati ovaj predlog. Sedma tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa za borbu protiv visokotehnološkog kriminala koja je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za je 9, konstatujem da je sa 9 glasova za odbor prihvati navedeni predlog. Osma tačka. Stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u postupku za ratne zločine koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za odbor prihvati navedeni predlog. Deveta tačka, stavljam na glasanje predlog zakona da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za odbor prihvati navedeni predlog. Deseta tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama zakona o izgledu i upotrebi grba, zastave, himne Republike Srbije koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 10 glasova za odbor prihvati navedeni predlog. 11. tačka, stavljam na glasanje predlog da odbor predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa i akata koje je podnela vlada u načelu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za odbor prihvatio navedeni predlog. Potrebno da odredimo izvestio se odbor na sednici Narodne skupštine po svim tačkama i predlažem da Vladimir Đukanović, predsednik odbora, bude određen za izvestioca odbora. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ukazali ste mi veliko poverenje. Zaključujem glasanje. Zaključujem glasanje, konstatujem da je sa 12 glasova za odbor prihvatio predlog. Pošto smo završili rad po svim tačkama dnevnog reda, zaključujem 7. sednicu odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu i zahvaljujem se na učešću onako od srca.